Zvoli domaćine. Možemo da počnemo, hvala. Kao na probi, dobar dan svima. Ne mogu da kažem foskulu što vas vidim u ovolikom broju, ali dobro, krenuli su polako odmori. Ovo je prva epizoda, da kažem, ovog serijala, ali snimat ćemo sve ovo, pa se nadam da ćemo nekog narednog puta da imamo mnogo više ljudi. Poželao bih dobrodošlicu u Think Innovative Hub. Mi poslujemo 2018. godine i tu smo kao poslovni centar, co-working i kancelarijski prostor na nekih 3700 kvadrata. Uglavnom su u našem sastavu IT firme. U okviru prostora imamo kafić u kome se trenutno nalazimo, koji je dostupan stanarima, veliku teretanu, prirodu okolo, tako da je sve to na raspolaganju našim stanarima. I nisam rekao dobar dan, ovo je Niš, imamo i prostor u Beogradu, možda se i tamo neki put družimo. Tako da bit će prilike da ovaj serijal organizujemo ovde nekoliko puta. I dobrodošli još jednom, prepuštam reč našim panelistima i puno sreće. Hvala, Jugo. Hvala. Dobar dan svima sa moje strane, ovako zvanično. Hvala najpre Jugi na gostoprimstvu ovde u Think Innovative Hubu. Kao što je i rekao, ovo nam je negde prvo okupljanje ovde. I ovo okupljanje negde radimo po gradovima Srbije već neko vreme. U toku ove godine smo negde u februaru krenuli. I nastavit ćemo sigurno, ovo je prvo u nizu koje organizujemo u Nišu i to ćemo raditi i dalje ovako sa našim partnerima iz Think Innovative Huba, kao što to radimo negde u drugim gradovima Srbije. I prvo, najpre jedno izvinjenje i u moje ime kao organizatora svega ovoga, najavili smo i Maju i Milu, jel tako, da će biti danas ovde, međutim i Mili je iskaslo nešto, morala je da leti iz Srbije jutro srano. Neki ljudi nisu mogli da dođu, kao što vidite, imali smo i malo skretanja sa puta, ali nekako smo se našli ovde. I ideja nam je, dakle, da kroz ovako neke skupove povežemo dodatno preduzetnike i gradova i uopšte u Srbiji samoj i da neka iskustva i znanja koje neki ljudi koje smo prikazali kroz Ja preduzetnik serijal možete i ovako u nekoj direktnoj priči da čujete, pa da ne budu to samo neka pitanja koje im ja onako postavim kroz serijal, da kroz ove skupove možete i vi da ih pitate neke stvari koje vas zanimaju, a isto tako da možete nakon toga i da se družite malo sa tim ljudima u nekoj neobaveznoj atmosferi. Pa ću ja ovako za nastavak svega ovoga negde što je bio uvod da poželim Maji dobrodošlicu, da joj se zahvalim na odvojenom vremenu i ona sutra ujutro kreće na svoj odmor, pa je nekako uspela sa svojom porodicom da se organizuje da bude danas ovde sa nama. Hvala na ovim vinima koji imamo i na stolu tu i koja ćete moći, mogli ste i do sada ako ste iskoristili priliku malo da degustirate. I da onako kao uvod jedan zamoli Maju, oni su u nekom nedavnoj onako prošlosti, nema ja mislim možda ni 20-ak dana ili tako nešto, imali onako jako značajan uspeh ne samo za svoju vinariju nego uopšte za našu zemlju, ja mislim da je to jako važno, pa da te zamolim, evo, ako ljudi ne znaju, da podeliš te neke lepe vesti sa svima. Ja ću prvo sve pozdraviti. Zahvaliti tebi na pozivu, jer i kad si me pozvao da budem gost u Nišu, iako mi je bio sutra planirani odmor, jako mi je drago bilo da dođem, jer je uvek nekako u Nišu bila meni dobra energija. Mi se družimo i pratimo u svim ostalim gradovima kad ti imaš i panele i razgovore i nekako mi je bila želja, iskrena, da u Nišu, na jugu Srbije, podržimo to i da to zaista bude uspešno. Tako da, evo, sad mi imat ćemo priliku i da snimimo, pa će ljudi imati mogućnosti da odgledaju ono što mi budemo pričali. Ideja jeste da se danas družimo. Možete svi da uzmete čašu vina, jer ovo je kao na kraju radnog vremena, tako da smo izdvojili. Ja i Đorđe smo već uzeli. Ono što ja prvo imam da kažem i ono što me Đorđe
i podstakao da ispričam jeste priča o našim nagrađenim vinima. Davno, pre 10 godina, kad smo prvi put se pojavili na tržištu sa našim vinima, bila je priča na tri sestre, neke prave vino, i kao sve to slatko lepo, ali dobili smo nagradu sa dekantera. Dekanter sad kao nekom običnom potrošaču ne znači previše, a u svetu vina je to najprestižnije vinsko ocenjivanje. Ja mislim da je ovde bilo 19.000 uzoraka vina iz celog sveta, pri čemu su ocenjivači Masters of Fine, sommelieri, proizvođači i tako. I to je zaista u Londonu kao Wimbledon u tenisu, za nas vinare je taj dekanter, ona višnjica na vrhu kolača. I naše prvo pojavljivanje se u stvari povezalo sa tim nagradama koje su tada bila dve bronze za naša dva prva i jedina vina koje smo u tom trenutku imali. I stvarno se pojavila neka priča i tenzi, jao, pa kao, wow, ajde probamo šta prave, ima tamo neka ženska vinarija, da vidimo šta je to, pa jel vi pravite, pa dobro, ko je gazda, pa ko je tehnolog, pa što nemate stomak, pa gde su brkovi, nokti i ostalo. I to je tako bilo simpatično, prošlo dosta vremena, umeđu vremenu je vinarija nagrađena sa preko 85 nagrada za kvalitet i mi smo se već navikli da mi imamo nagradu. Međutim, za ovaj dekanter smo se spremili opet, jer imamo dobar proizvod, znamo šta smo uradili i poslali vina na ocenjivanje. Stižu rezultati, u Srbiji 9 zlata, od toga 3 sestre Aleksić. Dva proizvoda izdvojit ću zato što su u pitanju penušava vina po tradicionalnom metodom. Kad bi bili u šampanji u Francuskoj, to bi bili šampanja. To je, bi bio proizvod šampanjac, ali s obzirom da je zaštićen naziv, pa je u Srbiji penušavo vino, koje su odležavala u boci 2 godine na talogu. Jer da bi proizveli penušavac jedan, tradicionalnom metodom mi prvo imamo alkoholnu fermentaciju u tanku, da dobijemo alkohol, a nakon toga zasejavamo kvasac u samu bocu. I sad kad dobijemo penušavac, on obično ima gore onu pečurku, pa žicu, zato što je tu pritisak 5 bara i on štiti da ne izleti. I u toj drugoj fermentaciji dobijemo gas. To je onako jedna specifična proizvodnja, jako lepa. Treba znati napraviti proizvod, pritom da pariraš možda Francuzima i ostalom svetu u tom segmentu. Tako da je stvarno to bila velika vest. Znači, žuti cvet, penušavac, biser i amanet, kao crveno vino sa juga Srbije. U pitanju je Vranac i mi smo i ove godine, inače je plan da svake godine sadimo po 2 do 3 hektara vinograda, jer jako je lepa vinska priča u Srbiji, jako lepo se razvija, ali ako nemamo, ako mi sami nismo svesni da nemamo dobru sirovinsku bazu, ostaće samo na priči koja će jednog dana otići u zaborav. Tako da svake godine sadimo, ove godine 2 hektara Vranca, pored toga 2 hektara Tamjanike, tako da uvek radimo na tome da, da širimo vinograd. Okay. Hvala ti onako na, na i nekim pojašnjenjima koje nama koji volimo vina nisu baš onako bliska, pa saznaš uvek neke nove stvari. Ja volim da samo suzim i da skroz pojednostavim da bi ljudi mogli da shvate, da ne pričamo sad o ome. Da, da. Mislim, ja sam ono i kad smo se ranije čuli i to sve čestitao stvarno na, na uspehu koji je značajan, opet kažem, i za Srbiju i za sve. Ovde kod nas ljude koji vole vina uopšte, generalno govoreći, i ono što sad kad gledaju ljudi sa strane, to deluje, lako je sestrama Aleksić, vidiš kako je uspešna firma i njima to sve lako ide od ruke. Ovaj deo razgovora bih negde hteo da, da posvetim tim stvarima koje se ne vide izvana, a to je nešto što je karakteristika svih nas preduzetnika, to je pregršt nekih neuspeha koje imamo. Pa bih tebe zamolio da podeliš sa nama šta su neke najveće greške i neuspesi koje ste vi u svojoj dosadašnjoj negde onako preduzetničkoj karijeri imali. Da. Pa mislim da svako
koji u preduzetništvu ima, bar je to moja percepcija, prvo da imamo jednu normalnu i poslovnu komunikaciju. Da to nije nivo razgovora i saradnje, da ti nekog gledaš ili kao konkurenciju ili kao osobu za prevaru. Nažalost, u Srbiji se to zaista često dešava, da postoje dosta i dobavljača, kupaca, koji se trude da na razan način se domognu kako bi možda tebi naštetili. Evo, ono što smo mi negde uveli kao praksu, jer u početku je bilo da sa nekim dobavljačima, ono što je jako, jer tebi je šta god da uvoziš, nabavka od boca, čepova, etiketa i svih sredstava koje koristimo, oko dogovora, valute, plaćanja i ostaloga. To je firma iz Srbije sa kojom smo radili preko 10 godina, sigurno 15, gde smo imali usmeni dogovor da se robu koju isporučuju plaćamo na 60 dana. Na fakturi je pisalo 30 dana valuta. Evo, mi sad zovemo i kažemo, jao, pogrešili ste na fakturi, ste naveli 30 dana. Ne, kaže, mi moramo tako zbog našeg sistema. Mi to nećemo nikad zloupotrebiti, bit će 60 dana. Mi smo plaćali na 60 dana da bi nakon prestanka saradnje došlo do toga da oni stavljaju kamatu na sve što je izašlo preko 30 dana, jer je tako pisalo na fakturi. Izmenili su se ljudi, nisu više ti isti. To je onako za mene, za jednu ozbiljnu i veliku firmu, koja jeste to u Srbiji, nedopustivo. Mogu da se promeni, ne znam koliko broj radnika koji rade, ali ono gde smo svi slabi, ja mislim, jeste u tim nekim za nas možda administracija koja nije važna, na kraju uvek ispadne jako važna. Da papir uvek ima veću moć od reči. To je onako za administrativne. S obzirom da smo sa juga Srbije iz Vranja, pa samo pojavljivanje i svaki izvoz, isto apsurd, izvoz vina, laboratorija koja radi, mora da pošalje nadležnom inspektoru, na primjer, u Leskovcu koji je zadužen za Vranje. Mislim, ja nemam nikog u Leskovcu, sad treba da odem do Beograda, pa da uzmem do Vranja, pa do Leskovca da se vozite, da bi dobili potpis za izvoz. Ali to su sve onako neke stvari koje su se rešavale i dosta toga imam utisak da se ne reši zato što se javno ne iskaže, da ti ljudi ne znaju uopšte da je to stvarno problem, jer oni rade svoj posao, to je njihov posao sad, što tebi ne odgovara, to je, moraš da se buniš, nađeš način da rešiš svoj problem. I uvek naglašavam taj preduzetnički odnos, duh, imati vinariju, to nije samo, sad mi uživamo da pijemo vina, ja sam tehnolog po obrazovanju, pravim vina i to je to. To je jedan zaista ozbiljno zahtevan, skup i nimalo jednostavan posao. I to je ono ovako uvek kad se postavi pitanje, pa kao kako ste krenuli, kao samo od koje su prva količina vaših vina. I uvek volim da naglasim ljudima da to je bio naš, nismo imali tradiciju u tome, ne znam, tri generacije koje su proizvodile vino. To je hobi naših roditelja, njihova velika strast i ljubav prema vinu. Mama Dalmatinka i donela tu svoju energiju da u Vranju se proizvode vina za sebe. I cela vinska priča i ne bi opstala da nije bilo te preduzetničke, porodične snage da zajedno uradimo taj posao. I ovo što mi sad radimo, moje sestre i ja isto, nije nešto što će ostati samo za nas. To treba da nastave i naša deca, jer je život vinove loze nije jednogodišnja biljka. Što je i lepo, jer na kraju traži da se neko bavi njim, da ostane. Sad si onako spomenula eto, te neke administrativne izazove koje ste imali i to što si rekla, mi smo iz Vranja, pa to sad ti treba da... Je li bilo ono prepreka negde u građenju uopšte brenda i svega, da to što izdolazite
pod znacima navoda, male sredine bude kao neki dodatni stepenik koji morate da pređete? Pa ja mislim da sad pitate nekog u Vojvodini da dođe do Vranja, jao, gde je Vranje? Mislim, kao, to je svetlosna godina. Uopšte nije tako. Meni, na primer, ne predstavlja to problem, gde god da odem, ako je to meni nešto zanimljivo i interesantno. Ali postoji, ja mislim, ta barijera, jer ljudima je, dobro, imali smo i loš put, opet infrastruktura je nešto što, da bi normalno radili, moraš da imaš puteve i ajde da kažem da je to rešeno i zaista, evo, za manje od sat vremena može da se stigne ovde. I, ali dobro, Niš, nekako Niš je nama drugi grad ovako, tako da mi smatramo da je to naš grad najsrodniji. Ali postoji i ne, postoji razlika i u kulturi. Mi smo apsolutno različiti sa ljudima, ne mi kao mi sa juga, nego i vi ste različiti od nas. Razlikujete se. Tako da to mislim negde normalno, ali ne u toj meri da imamo predrasude to što je sa juga, da je manje dobro ili ne. To nismo imali. Samo je onako više kao kao udaljenost, da je dosta daleko u tom smislu. Moram da ti pitam vezano za ovo prvo čega smo se dotakli i tu situaciju koju si imala koju ste imali sa dobavljačem. Šta je lekcija naučena iz svega toga? I ono što sam im bila rekla, da napisana reč je mnogo veći značaj, mnogo veću jačinu i moć ima od usmenog dogovora. Nama to nije značilo, mi sad se trudimo da sa svima sa kojima radimo, da li dobavljači, da li naši kupci, imamo ugovor u kome će biti sve definisano. Jer desila se tu i situacija isto da bio je izvoz u pitanju, gde su ljudi koji su uvozili naša vina probali da zaštite naš brand, logo i ceo naš koncept. To još uvek nije rešeno, ne bih znala kakav će ishod biti, ali smo na sudu da samo taj način što su uzeli robu i što su je distribuirali na svom tržištu, oni su to sebi negde dali za pravo da mogu da zaštite. Iako je naš logo, nazivi vina zaštićeni za pojedine, za Srbiju, za Srbiju i region, i neke zemlje, da. A ovo stvarno bilo da ti na jedan pokvaren način, u stvari, zaštitiš nekome i uzmeš njegov proizvod. Ima dosta tih stvari koje se dešavaju. Lažnih kupaca, od štampanja plastične lične karte, gde dolaze, mislim, onako baš dosta treba biti oprezan sa svim tim. Dosta nekih, da kažem, negativnih iskustava, ali koji su na kraju opet oprezom nisu doveli do nekih katastrofalnih posledica. Zanima me samo jedna stvar. Ovde od vas koji sedite, imate firme, koliko vas je zaštitilo u zavodu svoj brend ili logo? Je li ima neko, ako jeste, da digne samo? Niko. Topla preporuka da to uradite. Ne košta nešto puno novca, a evo ovakve stvari, kao što je Maja rekla, će vam preduprediti mnogo toga, pogotovo ako izgradite negde prepoznatljiv brend. Mislim, zamisli tebi sad ono da se desi da vam se pojavi neko negde, da nemate zaštićen brend i u Srbiji, da. I da taj neko ode i da ga zaštiti u Zavodu za intelektualnu svojinu, vi gubite sve što ste gradili vezano za taj brend koliko godina unazad. Veliki problem i to je nešto što ne možeš da ispraviš ako zaštiti neko pre tebe. Tako je. Mislim, dokazuješ se, postoji mogućnost da se dokaže koliko tvoj brend postoji, ali ti ulaziš u posao koji traži vreme, a gubiš na vremenu sa svojim brendom gde si već uradio priču sa tim. Tako da zaista, onako, to je bilo situacija za nas u tom trenutku kao zaštitit ćemo za Srbiju, a i onda dođe, pa kao mi smo zaštitili, da, ali samo za Srbiju. Tako je, da. I tu baš treba biti oprezan i tržišta koja radite, šta vam je zanimljivo, jer svima nama u razvoju, kad smo i, da kažem, mali i hoćemo da napravimo veliki posao,
pristeš na razne kompromise, u smislu, može, nije problem, evo, na mojoj deklaraciji pisaće, mislim što je obaveza i ko je uvoznik, izvoznik, staviš njihov logo na etiketu svoju, pored tvog logoa, i to su sve neke stvari koje ti ne vidiš da neko hoće da zloupotrebi. Ti hoćeš da kroz njih proširiš svoj brend i ne vidiš nigde kao opciju da to bude problem. Međutim, dešava se da stvarno bude problem. I onda smo čuli da nakon toga kad smo ušli u celu tu problematiku, da je bilo dosta vinarija iz Srbije koje su imale problem, ali su u pozitivnom smislu rešili. Trajalo je dugo i to naravno mnogo košta. Košta dosta, da. Da, mnogo košta, i ali su uspeli da zadrže svoj brend. Da, da, ali mnogo lakše na vreme ga zaštititi. Je, mnogo jednostavnije. I onda kad smo sa tim krenuli, bilo je, imamo 15 etiketa, ali možda imamo negde onako kod nas još 20 naziva koji smo mi osmislili šta i kako treba da nose priču. Svako je vino priča za sebe i svako ima neki svoju pozadinu, kako je nastalo, zašto je nama to bitno, i ta vina, te nazive takođe čuvamo. A od tih 20, možda je polovina bila zaštićena na internacionalnom nivou, odmah smo ih sklonili. Znači, onda te stera da razmišljaš isto u drugom pravcu, jer što bi ti radio nešto ako to već postoji, možeš da dođeš u problem sa drugim proizvođačem. Tako da, vrlo malo oduzima vremena kad se na vreme raspita, ali sve su to neke novine koje, eto, saznaš možda na neki teži način. Kad si spominjala malo pre tu neku naivnost u tim nekim početcima, da eto, daj samo da se posao napravi i to sve. Koliko, ajde da kažemo, te naivnosti ima danas i ima li uopšte? Ili se sve dobro promišlja pa tek onda? Pa moram da priznam i da na početku, koliko god nam je bilo bitno da posao krene i da to što smo uzele radi, vrlo smo bile oprezne. Znači, tako smo i došli do tih saznanja i da prevare koje su pokušali da urade. A sad još više, nekako, ako si znao nešto pre 10 godina, nemoj da dozvoliš da se i sada ponavlja. Tako da baš onako uspostavljen jedan sistem koji naravno mora da se uvek nadograđuje i menja, jer prosto promene su svuda oko nas svakodnevno. Kad govorimo o širenju posla, ajde prvo da se dotaknemo Srbije. Šta su bile neke stvari koje ste vi radili da dobijete klijente, recimo prvo u Nišu ovde, pa onda u Beogradu, pa onda do Vojvodine gore i kuda već sve? Pa i kad smo krenuli, nama je koncept proizvodnje bio za srpsko tržište. Mi sve do 2018. nama je izvoz bio 3-5%, što je jako malo, jer kapaciteti su nam bili ograničeni. 2018. gde smo podigli na 1 milion litara, onda smo u tom smeru i ciljano gađali izvoz. Sada izvozimo 15%, pri čemu ova godina će biti zaista, ja mislim, i oko 30% izvoza, tako da iz godine u godinu raste. Naravno, korona je kao i sve mnogo usporila i dogovori koji su bili se, neki su se realizovali ili mnogo, u mnogo možda manjim koncentracijama nego što bi trebalo da budu. I prvo je neka naš proizvod, imamo našu distributorsku mrežu i uvek je dostupan bio. Znači, nismo radili zato što možda neki veliki distributeri nisu hteli da rade sa nama, jer je to bilo kao proizvod nezanimljiv, jer je mala vinarija, oni razvijaju vaš brend, i onda smo krenuli sa našom distribucijom. I to je prilično naporno, jer treba imati magacinski prostor, ljude koji rade u magacinu, vozače, cijela jedna logistika. Ali je to doprinelo da sad mi imamo centar u Nišu, centar u Beogradu, centar u Vranju i možemo da isporučimo količinu koje su potrebne, i dalje je to za vinare malo, ja isporučujem sredom ili četvrtkom, i možemo svakog dana, tu smo prisutni, uvek smo na usluzi kupcu. I to su neki onako i lični odnosi gde ti već postaneš i prijatelj sa svojim kupcima.
Dosta smo radili na promociji, pa smo radili od, ti sami početci su vezivani za slaganje vina i hrane. Pa je bio somelije koji je predlagao koje vino uz koje jelo. Onako, tematske večere, što je jako lepo i dan danas ih nema mnogo, a ne pre 10 godina ih nije bilo uopšte. Da. I to je za mene onako jedan lep pristup da ljudi koji vole vino, uvek je pitanje u šta ovo vino, gde bi išlo najbolje. I to su zaista bili onako lepi trenuci, a onda smo imali, ja kao karavan promocija sam ga zvala, u mesec dana mislim da smo bukvalno 23 promocije imali. Od malih kafića, vinoteka, restorana, bukvalno gde god je bila prilika da predstavimo ljudima proizvod, mi smo to radili. I bilo je zanimljivo da smo to radili sa Barbarom, to je naš roze. Jer ljudima u tom trenutku roze se i ne smatra sad kao nekim vinom, kao šta taj roze, belo-crveno spojiš i dobiješ roze. I onda je bilo simpatično i reakcije kad pratiš da prosto ljudima se promeni svest i kad čuju priču i kako šta nastaje, tako da su bile zanimljive. Da, iskreno, nevezano sad za sve, ali meni je Barbara možda i najbolji roze koji sam ikad probao. Tako da, topla preporuka ljudima da probaju. Da. A, i kad si rekla sad to 23 dana, 23 promocije u mesec dana, tu ste samo ti i Dragana ili ima još neko pored vas dve? Pored mene, ja i Dragana smo uvek na svakoj promociji, na svakom dešavanju bile. A sa nama uporedo je bio kolega koji je sad direktor prode. Od samog starta je on bio sa nama i tu. Ako računam taj prodajno-marketinški deo i mi smo nekako, kao što ste sa kupcima, posle toliko godina porodice, mi tako i njega smatramo deo nas. Dok u proizvodnji, da ne zapostavim, pošto sam ja više u proizvodnji, isto i meni je prosto drago da imam ljude koji su eto od starta tu i ne znam kako da vam definišem i opišem radost kad stigne nova oprema, ne znam se ko se više obraduje tome, jer je to stvarno lep trenutak za firmu, kolektiv i ostalo. Kad ste negde odlučili da izađete van granica Srbije, šta su bile neke stvari koje ste radili, je li to bilo slično pristup, pretpostavljam da nije moglo, e onda šta je bilo nešto što ste radili da dođete na neka tržišta koja nisu domaća? Kao što je dekanter, ono vinsko ocenjivanje, takođe u svetu vina postoje pregrš sajmova i u Srbiji i u regionu gde se organizuje, ali u Düsseldorfu ProWine je mesto skup svih vinara i to je specijalizovani sajam. Ne posećuju obični potrošači, već distributeri svih krajeva sveta, maloprodajni lanci, bukvalno svi koji se bave vinom, prodajom, oni su tu prisutni. I tu se ne istupa samostalno, ne nastupamo mi kao vinari Aleksić, nego kao Srbija. I mi smo jedne od inicijatora bile da Srbija izlaže na tom sajmu uopšte. Tako da, ovo ja mislim da je bila četvrta godina da smo mi na, kao izlagači na ProWine-u i najviše kontakta smo ostvarile tu. Jer opet do Srbije i da dođeš, probaš vina, ovo ti je mesto gde si skoncentrisan samo na ono što ti tražiš. Da li hoćeš da istražiš neke nove zemlje, da ulistaš neke proizvode koji si čuo na osnovu nagrada koje su dobile i 3 dana sajma gde si skoncentrisan apsolutno za izvoz i prodaju. I već imaš ugovorene sastanke pre samog sajma, što je svakako pozitivna stvar. Ne ideš sad, čekaš da neko dođe. Nije klasičan tip sajma. I nama je taj sajam dosta značilo. To budu i veliki, naravno veliki troškovi za taj sajam, koji, kad bi pričali o splativosti, verovatno se sad isplaćuje. Ali je dobro biti prisutan i prepoznati potencijal tržišta i ponude koju dobiješ i mogućnost da se razviješ nakon tog sajma.
Tako da je svakako to jedna od stvari. Nemamo taj pristup da mi možda u regionu Crna Gora, Bosna i radimo promocije, a ovako ne. Sami distributeri promovišu proizvode koje radi. Šta je vama recimo bilo isto važno kod tih distributera sa kojima sarađujete? Jel postoji nešto što je kao generalan savet da li je neko dobar kao distributivni partner za tebe ili ne, ili to ipak ono iskustveno jedino možeš da... Vino je jako specifično, zato što to ne radi svako ko radi distribuciju, na primjer ko radi vodu, sokove i ostalo, ne radi i vino. I ti si već samim tim sužen na manji broj ljudi sa kojima radiš. A onda imaš od onih malih, koji žele da rade i na razvoju brenda, jer sa tvojim brendom rastu i oni, ili imaš one velike gde ćeš biti ulistan, ali kao brend nećeš biti nikad prepoznat, ako sam nešto ne uradiš. Da. Tako da nama je uvek bila politika da radimo sa manjim, možda su to manje količine, ali nam je bilo bitno da zajedno radimo na razvoju brenda. I to se zaista tako i pokazalo da je sada... sa nekim malim distributerima, da su porasli oni, a kroz njih naravno i naš brend. Šta je nešto što ste radili, neke aktivnosti, kad kažeš na razvoju brenda, šta bi to bile neke aktivnosti koje ste radili da eto gradite brend i na inostranim tržištima? Pa u suštini oni su uvek sami orijentisani šta njima treba. Mi tu nismo imale mnogo veliki uticaj jer oni već znaju šta i kako rade. Njima je najviše, s obzirom da mi nismo iz njihove zemlje, prvenstveno priča na tom njihovom jeziku, što je problem ako to nije jezik koji je razuman nama. Tako da, isključivo na njihovom, pa onda oni nama daju tekst, pa mi pričamo, učimo tekst i promovišemo kroz video zapis. To je zanimljivo sa Kinezima, mislim, stvarno. Kad neko kaže šta je najteže, pa da pričaš kineski koji ne znaš. Ali dobro, njima je to simpatično i kad se mi kao Evropljani pojavljujemo i pričamo o vinima. I kod njih je sve video zapis. To je neverovatno. Dok, na primjer, Evropa je do skoro, ajde do korone, da kažem, uvek imala onaj pisani dokument. Da li je to katalog? Kroz katalog proizvoda, kroz degustaciju, priču i ostalo. Naprimer, istok je isključivo video zapis, kratki zapis gde oni pričaju i rade na to. Šta su još neke, ono, tad u tom trenutku kad ste izašli na inostrana tržišta, neke stvari koje su vam možda bile nove, koje ste morali da naučite, da savladate? Pa svakako, deklaracija je uvek ono o čemu vodiš najviše računa, jer moraš da se prilagodiš zakonskim okvirima te zemlje. I onda opet kažem, kad su vinski distributeri, oni su već skoncentrisani i znaju, jer znaju šta treba da bude od podataka, šta je suvišno, šta treba da uradiš. Vrlo interesantno da su njima zanimljive naše etikete, jer vinske etikete obično se svode da budu vrlo jednostavne, gde piše samo sorta. I svakako im je to bilo osveženje, gde imate žuti cvet koji je sa žutim bojama, žuta kapica. Nekako pristupačnije, jer obično ljudi koji vide bocu na polici, pa sad to bude belo, nešto zlatno, onda kao misle to je nešto starinski sa tradicijom. Tako da je bilo baš osveženje sa tim. Jer nije postojalo da vina imaju imena. Ime vina je ime sorte, od koje. Tako da je to onako jedna novost bila kad smo mi krenuli da svako vino mora da ima svoje ime. I dan danas to nije sorta, nego ime za koje se vezi. Odakle je to uopšte? Zašto? Pa to je ono kad me pitaju kao, pa kako date vinu ime? Isto kao detetu, jako teško. Samo ko dete ima vremena da misliš. A ja svima kažem, mi popijem određenu količinu vina, pa dođe inspiracija sama. Ali ne, šalu na stranu. Naprimjer, žuti cvet je vezan za Vranje i bila ideja jer je simbol grada žuti cvet.
i atamjanika koja je muskatna, aromatična, gde imate ono buket cveća na nosu, je zato i ponela. I, a onda je povezano da autohtona sorta nosi nešto što je simbol našeg grada, opet neka povezanost da bude sa tim. I svako vino, bukvalno, Barbara je naše, naš prvi projekat koji je izašao. Zato i Barbara, da ne nosi ime ni jedne od nas, ali da je dovoljno jako i snažno, a da bude interesantno ljudima da probaju. Pa Jacques Prévert u pozadini etiketi, onako baš svako ima svoju priču. Jer i vino je kao posao takav. Vino kao piće traži uvek priču i uvek će biti sa nekom pričom uz, da li je uz samo čaša vina ili uz hranu, uvek nosi neki deo. Kad pričaš o vinima, iz tebe kao iz Dragane, kad razgovaram sa vama dvema, izbija jako puno emocije o svemu kad govorite na taj način. Koliko onda bude teško sad razdvojiti taj deo emocije i onoga malo pre što smo rekli, ipak to moraš staviš na papir, koliko je teško napraviti granicu tu i reći, je, ovde ne može više emocije? Pa, zato je dobro imati dobre saradnike i iskrene, jer koliko god vi mislili da nešto može, a nema pokriće i financijskog momenta, onda je najbolje to i ostaviti po strani, razmisliti kasnije i ostalo. I zato kažem, neke etikete koje i nazivi koje sam ja planirala i šta sam htela, možda nisu ugledala neke od njih i svetlo zana upravo iz tog razloga, jer ne bi imala i moment, finansijski moment isplativost tog proizvoda. Ali nije, vrlo smo racionalne koliko god da smo, prvo je teško, onaj prvi udar bude kao dobro vidjet ćemo, dogovorit ćemo se, možda ipak može da se izgura i onda kad se to sve slegne, onda vidiš da stvari ostaviš za neki drugi put, ali nikad ne zatvaraš ta, to nešto što si hteo, uvek stoji kao ideja. Je li to isto došlo negde kao naučena lekcija kroz onako iskustvo ili? Pa ovo je više kroz roditelje. Jer su roditelji preduzetnici i kroz njihov neki primer lični smo dosta toga mogle da naučimo. Dosta toga što je bilo potrebno i da kažem da krenemo samostalno da radimo i dosta onoga što je nama bilo kao normalno da to u poslovnom svetu postoji, a nije. Jer imali smo njih kao i podršku i primer kako treba raditi. Kad već spominješ roditelje, veliki broj preduzetnika onako u nekom trenutku ima jaku želju, što je negde i prirodno, da njihova deca nastave započeti porodični biznis. Vas dve, tri ste u nekom trenutku ipak krenule u nešto svoje. Je li roditeljima bilo od početka to prihvatljivo kao opcija ili je možda postojalo i kod njih nekog otpora, zašto ne radite već nešto što imate? Pa jeste bilo malo u početku možda, ali ne više kao otpor, nego onako, dobro, uvek uz naš posao, pa dobro, treba i ovo da se uradi, treba ovo da odlučimo i tako. A to samo na početku. Naprimjer, oni se nama priključili da budu sa nama u vinariji u vinogradu. Ja kažem, oni su našli oazu, iako nisu po struci vinogradari, ali bukvalno osmišljen način kako vinograd treba da izgleda. Naravno, uz konsultante, ljude iz struke i ostalo, ali zaista oni su pre svega veliki ljubitelji vina i vina kao vina. Onda mama je uvek imala vinograd dok je bila u Dalmaciji i ona zna šta to znači. Za nas je sve bilo to strano. Nismo nikad radili u vinogradu. E sad smo videli kako se menjaju klimatske promene, pa gledaš da li će kiša, da li je nevreme, koliko je vlažno zemljišta, kad će voda, ne. I ono, kad ljudi kažu Bog je i vremenske prilike, jedino oni mogu da ti pokvare plane. To je stvarno u vinogradu tako. Koliko god imaš i sve vrste zaštite,
ponovo postoji taj rizik jer je na otvorenom, da kažem. Kad pogledaš sad iz te perspektive tvojih roditelja i eto nekog vašeg razvojnog puta gde ste nešto same pokrenule, sutra ako se desi situacija sa tvojom decom, recimo da oni kažu, mene ne zanima vinograd, ja hoću da pokrenem nešto treće, koliko bi ti bilo lako ili teško u takvoj situaciji? Ćao, mojim roditeljima je bilo lako, nas smo tri. Pa, znaš, kao misliš, jedna će sigurno se baviti time. Ne znam, verujem da ne bi mi bilo lako, jednostavno, a sa druge strane bi podržala sve što oni misle da treba da rade. Ali ne znam šta da ti odgovorim. Evo, mislim da mi nismo uzele da radimo, da nismo u tom porodičnom, da bi našim roditeljima isto bilo jako teško. I kad pričam i sa njima u razgovoru, mislim da je njihov najveći uspeh što su nas održali i da, što smo nastavili da radimo. Ja bih volela, naravno, da imam taj uspeh da sa svojom decom, ili ja, Dragana, Marija, kogod, da neko nastavi da se tim bavi. Jer to je, vinarstvo opet je tu negde specifično, nije neka industrija gde radiš, ne radiš, hoću sad, neću, ne. To mora da ima kontinuitet i prenosi se. Prosto ti je nasledno, ti sad mora da radiš sa tim, bori se sa tim, šta ćeš da uradiš, ali je tako. I meni je to jako lepo jer smatram, oni su i sad već uključeni. I kad god idemo u neki restoran, prvo što rade da otvore, da gledaju gde su vina, aha, gledaju i kaže da li ima i nema. Kad ima, evo ovde u marketu, evo mama, ovo tvoje vino. A u restoranu kad nema, mama, zašto nema ovde tvoje vino? Znaš, tako da su već opterećeni, ali oni su u nekom svom svetu, mislim, kao im svaka deca, pa bi oni sad neke životinje, farme, zoološke vrtove i ostalo. Mm-hmm. Ali to je onako dečija mašta. Reci mi, kad govorimo o greškama, malo pre sam te pitao onako neka generalno greška koju ste svi zajedno napravili, šta je možda neka tvoja najveća greška u dosadašnjoj onako karijeri preduzetničkoj? Neka moja najveća greška, ja to uvek volim da citiram, da nije proizvodnja koju ja nosim, nije one man show. I ne možeš da zamisliš da to možeš da ispratiš bez odgovarajućih ljudi kao kompletnih osoba, a onda i kao broja ljudi koji treba da ti pomognu. Vrlo sam kritična bila sa redukcijom radnika koji sam mislila da nisu bili pravi izbor za vinariju, a u stvari sam posle shvatila da možda ja nisam dovoljno radila sa njim. I ne ja, nego generalno mi u proizvodnji nismo radili, jer koliko daš nekome mogućnost da uči, koliko mu daš ti inpute da on može da obavlja posao, to ti se posle može isplatiti. Nekako sam gledala da to je logično, to kao mora da znaš, a nije baš tako. Tako da taj moment jedne godine gde sam došla u situaciju da berbu i celu preradu bukvalno radimo mi iz porodice. To je onako bila jedna da shvatiš, ok, polako, ali treba raditi sa ljudima koliko god misliš da neko nije sposoban, opet vreme koje je proveo kod tebe je u prednosti za nekog ko će tek doći. I zašto da ti neko iz firme ode, jer si već ti dao sebe njemu i već on nosi taj deo, svoj deo u firmi. Zato kažem, nije one man show u mom slučaju. Prosto mora da postoji mnogo segmenata da se slože i bitni faktori da bi se to ispunilo. Negde deo možda našeg preduzetničkog sazrevanja, ovo sad što si rekla da si ti u početku mislila da su oni eto krivi za sve, pa si na kraju negde rekla da je to došlo do razmišljanja da je ipak, ja možda nisam dovoljno radila sa njima. Koliko je otprilike vremenski sad ako gledaš prošlo do neke promene mindseta tvog da tražiš ipak... To je jako kratko.
zato što sam bila suočena sa berbom koja je bila pred nama i da ljudi koji su u tom trenutku radili apsolutno ništa nisu znali. Znači, prvi put se susreću, mi u Vranju imamo jednu vinariju, to smo mi. Ljudi koji rade u vinogradu, rade prvi put poslove u vinogradu. Koliko mi njih naučimo, toliko će oni znati. Mi smo samo jedne godine imali da dovedemo profesionalne rezače za rezidbu vinograda. I onda smo shvatili da mogu naši ljudi to da urade, samo im treba obuka. I da ništa nije komplikovano. Vi dan danas imate neke vinarije koji plaćaju da im neko uslužno radi rezidbu jer nemaju ljude koji to rade. I onda smo, ta berba je bila krucijalan moment, ali jako malo vremena bilo prošlo do toga da shvatim, ipak je bila greška. Iako sam imala punu podršku svih, jer kao, ako si ti to rešila, to je to, da nisu dovoljno dobri, ali onda shvatiš da i generalni problem koji se javlja u Srbiji, koji će biti sve veći, da to jeste radna snaga. I naći prave ljude, zadržati, to će biti imperativ svima nam. Je li taj deo prihvatanja onako apsolutne odgovornosti da, eto, sebe smatraš odgovornim za sve što se dešava, je li bude oslobađajući ili bude i opterećujući? Jo, kod mene je opterećujući. Ja ne volim ljude koji nemaju odgovornost. To mi je jako nerazumno i prosto kod mene, kogod sarađuje sa mnom, bilo odgovornost je broj jedan. Jer ako sam ja ispoštovala i ako ja hoću da tebe ispoštujem, to mora da bude onako kako smo dogovorili. Znači, moraš da budeš odgovoran. Mi sad imamo situaciju da otvaranje bolovanja, nedolazak, nejavljanje, nepoštovanje firme kao mesto gde privređuješ i zarađuješ za svoj život prosto bez jedne odgovornosti, što je za mene, iako sam mlada i smatram da to nije u redu. Nije u redu za ljude mojih godina koji se tako ponašaju. To nema praštanja kod mene. Ta neodgovornost i kad bi svi nosili odgovornost za sve što se desilo i sve što su pogrešno radili, mi bismo bili mnogo napredniji u svakom pogledu. Ne kod nas, nego mislim generalno na nivou zemlje, sveta. Pored odgovornosti, malo pre si spomenula još da su ti pravi ljudi važni. Šta je po nekom tvom viđenju pravi čovek, recimo konkretno za vinariju Aleksić? Da, pa evo, ja sad opet ću iz mog dela, pošto je moj proizvodni deo. Prvo, ja volim kad su stručni, odnosno da su svojim školovanjem dostigli do nivoa, taj prvi nivo da smo da ono, čitamo isti bukvar, da kažem. A volim istrajne, inovativne ljude, što je vrlo retkost, jer svi se vezuju, aha, šta mi kažeš, to uradim. Ne volim da sami znaju da mogu da procene, tako da baš volim kad su inovativni, što je opet stvarno i onaj strah da ne pogrešiš, jer nosiš odgovornost, opet se vezuje i tu ta odgovornost. I, pa eto tako, elokventnost, istrajnost, odgovornost. A u smislu dugoročnog zadržavanja ljudi, šta su stvari koje se vi trudite da radite da oni ostanu tu? Mi ovako, ajde, jednom nedeljno imamo sastanke sa našim zaposlenima po sektorima. Da li je to u prodajnom, proizvodnom, logističkom delu i ostalo. I vrlo je važno, kao što sad ja i ti pričamo, kad ti vrlo pažljivo slušaš šta ja kažem, da saslušaš da uvek u pozadini tih nekih njihovih izjava ima ona ključna stvar koja njima smeta. Svi mi radimo nešto možda što nekad i ne bi radili, prosto nam nije, to ne želimo, ali opet se i svi trudimo da ono kad radiš, budeš zadovoljan sa tim što radiš. I okruženje gde radiš, i
prostor koji te okružuje da bude tebi ispunjen. Tako da trudimo se na sve načine da sve što njima smeta, sve stvari koje možemo da promenimo i uradimo. I ono što je kod nas vrlo karakteristično da nismo, dobro, opet smo nas dve i nemamo sad neku kolegijum da zaseda kad se nešto menja, nego nas dve presečemo, što je mnogo lakše, mi to brzo radimo. Ne dozvolimo da to se ponovi na trećem sastanku kao pitanje. Znači, baš se trudimo da brzo reagujemo i to mislim da je onako prednost i u poslu generalno i onda i sa samim zaposlenim. U trudu da za zaposlene kreirati isto neko idealno okruženje, da to tako kažem. Koliko je teško negde povući granicu i reći je ovo može, a ovo ne može? Pa jeste, mislim, sve zavisi od mogućnosti i od uslova šta je zahtev da se promeni. Ima nekih situacija gde prosto nismo u mogućnosti, ali u razgovoru sa ljudima zašto nismo u mogućnosti, da li je to nešto što sledeće će biti odrađeno, da li je to zbog finansijskog efekta, da li zbog razvoja nekog drugog dela, oni to ne mogu da ostvari i onda staviš rokove kada će to biti realizovano. Vrlo je važno da, ok, nešto sad ne može, ali da znamo kada će biti. To je po meni najrealnije. Kad daš ljudima da znaju, da imaš u vidu, ne može sad, ali bit će kasnije. Taj značaj ono komunikacije sa ljudima koji rade sa vama, je li to isto došlo negde kao naučena lekcija na nečemu lošem ili ste to negde same spoznale da je jako važno? Pa negde same. Nismo imali tu da smo se opekle, da kažem, ali negde same jer dosta razgovora i onda se trudiš da saslušaš i vidiš šta je problem, gde da rešiš, nekako je to došlo samo od sebe. Evo, da me pitaš sad, znaš, bukvalno iz razgovora sa ljudima. I ono što kažem, mali broj ljudi sluša. Znači, u razgovoru da čuješ šta je sagovornik u stvari hteo i da kaže i šta će uraditi. Kad govorimo generalno o porodičnom poslu, mislim da lako je i pretpostaviti šta su sve neki benefiti. Šta su, ajde, ne mogu da kažem negativne strane, ali pod znacima navoda, negativne strane porodičnog biznisa? Nema radnog vremena. Mi smo ceo dan na poslu. Mi smo na poslu u firmi, mi smo na poslu u kući, mi smo na poslu kad večeramo. To kažem, moja deca, ako su mali, javljaju se na telefon, oni pričaju se ljudima, prepričavaju moje razgovore telefonom. I onda ti shvatiš, onda kao ja možda bi trebao da odvojim i imam puno prijatelja, preduzetnika koji imaju veliku želju da odvoje. Kad dođu kući, onda su kući. Ja iskreno stvarno ne znam nijedno koji je to uspeo da uradi. Jer ti si dostupan i uvek si tu za posao. Eto, to je nešto što bih stvarno volela i u kasnijem periodu. Prosto da imaš odvojeno vreme kad kažeš to je vreme koje sam kući, to nije posao. Sad u porodičnim to je jako teško jer mi svi radimo zajedno. Nama su iste teme, sad nemamo mi druge. Iste interesovanja, iste muke, iste lepe stvari, sve nas isto veže. Kad takva mogućnost ne postoji, ono kad radiš 24/7, kako sačuvaš sebe da ne pregoriš? Ne znam. Nadam se da ću uspeti da napravim ovaj balans. Ovo što sam ti rekla, da radno vreme bude to da period koji imam provedem kući. Mislim, jako je lep posao zato što ti imaš stalno i druženje i upoznavanje novih ljudi, putovanja koji su neizostavni deo. Znači, nije to sad da si zatvoren u jednom delu i samo o tome. Uvek neke nove mogućnosti. I mislim da ta putovanja, sva ta dešavanja ti negde daju novu energiju jer ti daje sad neke nove mogućnosti koje možda nisi video, pa te dodatno motiviš. Eto. A je li ti došlo nekad ono da si imala dan, da si ono
ja ne mogu više i bacila sve i okrenula se i otišla negde. Pa, znaš šta, ja ne mogu više i to je na tome se zasnije, zato što imaš, nije samo deo, ako sam ja u proizvodnji, da je samo proizvodni deo moj. Nije Draganin deo samo prodaja. Ti imaš milion drugih stvari i kao, kako ti dan nije organizovan? Pa evo, nije, danas su mi iskrsla pet obaveza koje uopšte nisu trebale da iskrsnu, da je trebalo da bude završeno, a opet moraš ti i tvoje vreme da potrošiš, da rešiš to. Mm-hmm. I onda su te neke stvari na kojima, mislim, ljudi pucaju. Ne on njihov standardni posao, nego sve ono što dodatno imaš da uradiš, a prosto si ti taj koji mora da uradi to. Vezano za opet tvoj odnos sa Draganom, ima li velikih neslaganja ili uglavnom stvari rešite onako lagano? Pa uglavnom rešimo lagano, ali imamo i neslaganja. Prosto smo jako različite i dobro je što svaka od nas ima deo koji radi. Bukvalno smo u nekim situacijama dijametralno suprotne skroz. Ali nikad nismo dozvolile sad da neka emocija i nešto bude ispred interesa firme, posla i vina. Tako da lako smo do sada dolazile do rešenja. A taj deo sklanjanja emocije u stranu, jel ste to vežbale? Jel u početku, recimo, bilo emocije kad ste imali... I kako ste došli do toga da se te emocije sklone u stranu? Pa u suštini razgovaram. Jer okej, sad mene možda pogađa to što smo mi sad uradili, ali prosto interes firme, ono, situacija u kojoj smo se našli, nije dobro zbog toga, dobro je zbog toga i nekako uvek argumentovano. Kad smo spominjali malo pristo taj kadar i definitivno je da sve industrije sad muku muče sa tim, da to negde tako kažemo. Kako vidiš u budućnosti isto izazov će biti nalaziti nove ljude? Šta su neke stvari koje možda vidiš kao eventualna rešenja za razvoj same vinarije Aleksića i bilo kog biznisa? On je gotovo manje više za neke industrije moguć neki deo automatizacije ili robotizacije ili šta god. Postoji li neka mogućnost, recimo, i u vašem biznisu da se neke tako stvari urade? Postoji, mi na tome naravno i radimo. Jedan deo, to je naravno deo kod punjenja vina i same flaširnice, taj deo može da bude automatizovan i da smanji broj ljudi. Meni se baš dopala ideja kad su krenuli sa dualnim obrazovanjem. I to je možda i po meni dobar način bio da se usmere, to su i već i deca, škole koje upisuju i gde bi radila i šta. Jer mi dalje imamo situaciju da u Vranju imamo neke srednje škole koje možda nemaju ni zainteresovane dece za ta odeljenja, a nemaju posle ni da nastave sa radom, jer smo bili fabrika obuće i ostalo. Pa onda tu sa dolaskom nekih drugih firmi sajde ponovo otvorilo mesto da rade, ali kad gledam poljoprivredu, ima baš kao neko opšte obrazovanje. Ja nemam vinogradara, nemam podrumara, na primjer. I mali broj gradova u Srbiji ima taj smer srednje škole za podrumara. A iskreno i da se organizuje, trebao bi neko ko se baš zna šta njih čeka u podrumu nekom vinskom da radi i da organizuje. Tako da na kraju nisam nešto imala uspeha sa dualnim, upravo iz tog razloga, jer specifična proizvodnja gde nisam imala podršku iz obrazovne institucije da ima samo vinogradar. Jer opet sam ja mala da imaju samo vinogradara za mene. 60 hektara je mala površina. Ono što mi radimo i trudimo se da, kad smo i pričali, kad smo bili u vinariji, da imamo pisanih procedura i uputstava kako se šta radi
da, ja mislim, skupljaju prašinu samo. Pa probaš da se približiš ljudima, da to kroz videozapis, ali opet videozapis koji će odgledati i svaki put odgleda pre neke operacije, da zna kako da uradi, postavi, da se podsjeti šta su kritične tačke i ostalo. Tako da mislim da opet tu sa videozapisima gađaš samo drugu populaciju, možda mlađe ljude, stariji, i nisu zainteresovani da gledaju i prosto ih ne zanima. Oni će preizvući ono iz pršine, što kažem, neko uputstvo. Tako da, opet razgovor i balansiranje između svih obaveza. Kad spominjamo procedure i procese, generalno, posle koliko vremena od pokretanja biznisa ste vi krenule da pravite iste? Verovali ili ne, mi smo pre pokretanja imali već procedure, zato što su naši roditelji veliki pobornici toga. Dobro. I smatraju da apsolutno firma može da posluje ukoliko ima izgrađen sistem koji su radnici uradili, ono, šta je njihovo zaduženje, koje su njihove obaveze, koje su tačke gde treba da obratimo pažnju, tako da ceo kompleks je porodična firma Videos i onda su dobar deo radnika koji su radili kod njih pa radili kod nas. Mi smo od samog starta imale zahtev da po radnom mestu imamo definisane procedure i to baš dugo kod nas funkcioniše i zato sam rekla možda vidim deo gde treba da se promeni da bude to videozapis jer pisano kao pisano za mlađe ljude mislim da je onako dosadno za čitanje. Ovako se odgleda snimak i bude sve jasnije. Eventualno ostavite na TikTok. Da, da, još ako bi bilo to, onda bi bilo idealno. Ok, koliko sad kad, eto, spomenuli smo TikTok, društvene mreže, koliko su one imale, recimo, uticaja na gradnju vašeg brenda? Pa dosta, ali možda nismo u samom startu ne iskoristile maksimum tih društvenih mreža, jer smo u početku mi same radile društvene mreže. Opet, kad uđeš u nešto što nisi toliko ni stručan ni da znaš, onda nije bilo tolikog efekta. A sad je apsolutna komunikacija i sve što se dešava dolazi preko društvenih mreža. Ne postoji stvar koja se desi, koju smo radili, a da nije na društvenim mrežama i mislim da je to sad onako već svima jasno i dosta ljudi koristi. Ja nekad kažem kao bukvalno ne znam da li uđu u Google da pretraže nešto ili po društvenim mrežama. Da li od banalnih stvari, prodaje, kupovine nekih stvari koje nemaju veze sa društvenim mrežama, ali prosto su ljudi prisutni i nekako su postale jasnije svima. Bar je moj neki utisak sa tim. Da. Ma je ovako, puno ti hvala. Znači, znam da sutra u 6 ujutro krećete na more. Mnogo ti hvala što si odvojila ovih sat vremena. Hvala ti na 3 zlata, jesu ona vaša, ali su malo i naša, jel tako? Svakako. Što bi rekao Dragan Bjelogović. Želim vam opet ono što sam vam poželeo negde, one vinograde i sve ono i onaj pogled, čekam poziv i to da vidim. I da stvarno nastavite da budete primer, onako jedan jako lep koji srpsko preduzetništvo može da da i mladim ljudima i malo starijim ljudima ovde, ali i u nekim u regionu. Hvala ti još jednom od srca. Hvala tebi, pre svega na pozivu. Biće mi uvek zadovoljstvo da budem tvoj sagovornik, jer možda je prošlo sat vremena i ja to nisam ni primetila. Mogla bi ovako ja da pričam. Ja moram da gledam sad, to što i ja. Mogla bi da pričam, da, dugo. A biće mi zadovoljstvo da uvek podržimo i radimo na jugu Srbije. Hvala ti puno još jednom. Molim vas jedan veliki aplauz za Maju. Hvala.